Kako se zoveš? Manjić Branislav Aleksandar. Otac ti je bio šta? Bio je poručnik Jugoslovenske kraljevske vojske. U rezervi, jel tako? Rezervi. I kad je počeo Drugi svetski rat, on je bio, šta je bio? Komandir čete tu branio je neki most između Niša i Leskovca, ne znam. Dobro. I onda se predao je četu, jel tako? Četara je kapitulirala Jugoslavija i on se... I kako su Nemci postupili kad se on predao? Pa ništa, normalno. Da li su ga dovezli u Zaječar motorom? Ne. Nego, kako se on vratio kad se predao? Baba Kera je pošlo da mu se pridruži iz Zaječara i došao do Niša i kad je stigao u Niš, Nemac je dovezao deda Baneta, nemački šofer jebi ga, motorom je dovezao deda Baneta do Niša i njih dvojica se nađu. I onda se Nemac vrati, a baba Kera i tata odu u Crvenu reku kod deda Mirka. Dobro, čekaj. Da. Šta je posle bilo kad su vas oslobodili? Ko vas je oslobodio 1944. Crvena armija, 6. ukrajinska armija, 2. ukrajinski front, maršal Tolbuhin. Jesi li ti video maršala Tolbuhina? Jest. Opiši kako si ga vidio. Ne mogu da ti opišem jer nisam znao da je to on. Vidio sam maršala Tolbuhina, ali nisam znao da je to on. Si ga video na paradi? Maršala Tolbuhina? Jeste, na paradi u Zaječaru. Ne, kakva parada, nema. Kako, je li bila parada, ko je vozio prvi u koloni na paradi? Ama kao... Je li bio auto u kojem je on stajao? Pa bio je auto, pa ne znam kako je bilo. Je li išao iza njega tank? Ne znam. Da li iza tenka da li su išle taljige, zaprežna kola koju je vukao magarac ili konj? Valjda jeste. Šta je pisalo na Berlin? Kako je pisalo, na kom jeziku? Pa valjda na ruskom. Pa kako se to na ruskom piše? To si ti pročitao. Pročitao sam. Pričao si mi. Pisalo je na Berlin, kako je to na ruskom? Pa na Berlin. K Berlinu. Pisalo je crvenim slovima, ne sećaš se. Skloni ruku, snimam te. Pre nego što je to bilo, jel te gazio nemački tank u Zaječaru? Jest. Pričaj kako te je gazio. Gazio me nemački kamion, nemački avion i nemački tank. Pričaj kako te je tank gazio. Mi smo bili, to je kasnije ulica se zvala Maršala Tita, a to je na putu Paraćin Zaječar Paraćin. I preko puta nas je bilo kao park. I tamo su bili... Ispravi se i skloni ruku s lica. Mama i tata, deda i baba. I ja sam pokušao da pređem, ja sam bio sa leve strane ulice i teo sam da pređem. Manevarski tank me je pojurio. Oni su se povlačili, kažu, iz Grčke za Paraćin i tank me pojurio, a ja padnem u onaj jarak pored puta. U jendek, da. Jendek pored puta i tank pređe preko mene. Pa šta ti je bilo? Ništa mi nije bilo. On je hteo namerno da me zgazi. A kamion? A kamion je, ja sam se igrao, to je valjda 42. 3. ne znam tačno koja godina. A kamion je zimsko vreme, ja sam pravio na ulici Sneška Belića. Skloni ruku sa lica. Pravio sam Sneška Belića i ja sam istrčao pred kamion. I kamion je šofer je kočio,
ucaneo sad, teo da se prevrne levo desno, baba Gojka me je odrala od batine. Znači, kamion, Nije hteo. on nije hteo da te On zgazi. nije hteo, on je A tenk je, hteo. jesi držao otvorene oči kad je tenk prelazio preko Jendeka? Ne znam, sine. Ne sećaš se toga. Ma, bre. Znači, jedan Nemac je hteo, koliko si ti tada imao Pa godina? ja sam 38. godište, a tad je vidi koliko. Pa ja tražim 7. 7 godina, a drugi Nemac koji je vozio kamion, on je hteo da te izbegne. On je hteo da mi izbegne. A jesu svi Nemci isti? Nisu svi Njemci isti. Nisu ni slučajno. Nisu ljudi svi isti, sine. Ja sam ovo što pričam ne mogu da nikako dokumentujem. Ovo je 44. Sovjeti su nas oslobodili. Ulicom idu sovjetski vojnici. A sa strane puta ide za Zaječare vođena borba 7 dana. I zarobljenici Nemci idu sa strane puta, ovako. I ispred mene, tu recimo kod do ćoška, staje sovjetski džip. Iz džipa izlazi sovjetski oficir, vadi jednog Nemca i meće ga kod sebe u auto. I odoše. I posle čujem priču. Pričali su. Da li je istina, ali jebite. Negde na istočnom frontu Nemci zarobe ovog Rusa i narede ovome Švabi da ga strelje. I Švaba ga povede. Međutim, Švaba ga pusti. I zamisli posle 3-4 godine, posle 2000 km daljine, da se sretnu. I da ga ovaj posli i da bi izbaci. Nisu svi Nemci isti. Nisu.